Ja znam da nismo tu mnogo toga još uvek uspeli da rešimo, ali ako nastavimo da radimo na ovaj način, u jednom trenutku rešit ćemo veći deo problema. Kako smo došli do toga da imamo 350 miliona evra da uložimo u prigradske opštine? Pa, kao što sami znate, mi smo pre 4 godine zatekli 1.200.000.000 evra duga u gradu. Do sad smo vratili 550 miliona evra bankama. Sa tih 550 miliona evra smo mogli da uradimo 250 škola ili 250 vrtića ili 3,5 Pupinova mosta ili 5.000 fasada itd. Umesto toga to smo vratili bankama, ali smo uspeli da uštedimo novac da investiramo više u samu infrastrukturu. Kako smo to uradili? Poradili smo tako što smo uspeli da pokrenemo građevinski ciklus u Beogradu i danas je Beograd veliko gradilište. Znači, mi imamo u ovom trenutku preko 2000 aktivnih gradilišta, a izdali smo tokom prošle godine, odnosno naplatili smo naknada za građevinsko zemljište sa preko 1.000.000 kvadrata. To je bila mislena imenica do pre 10 godina, a ti investitori koji plaćaju naknadu za građevinsko zemljište, mi od tih para radimo kanalizaciju, put, vodu, vrtić, školu. Znači, uspeli smo da privučemo investitore kako bi bilo više para i sada možemo više da investiramo u izgradnju infrastrukture. Sada je prilika koju ne smemo da ispustimo. Sada, ako stanemo, pitanje je kada ćemo i da li ćemo imati bilo kakvu i bilo kada drugu šansu. Ovo je bukvalno zadnji voz koji ova zemlja hvata kako bi dostigla one razvijene zemlje Evrope. I uspeli smo i privukli smo prošle godine 2,4 milijarde investicija, više investicija od svih drugih zemalja bivše Jugoslavije zajedno, upravo zato što imamo političku stabilnost i zato što smo posvećeni privlačenju investitora. To garantuje i nova radna mesta, i bolje plate i sve ostalo. Znači, uspevamo u tome, neće biti lako, ali nam treba vaša podrška. I zato vas molim da 4. marta izađete svi na izbore. Jer ovde nemate veliki izbor. Imate izbor između politike koje radi i prevaranata koji nude prazna obećanja i da će sve biti besplatno. Možda jedan mesec ili dva, a treće ćemo da vidimo od čega će to da se plati. Oni koji su nas zaduživali, koji su uzimali kredite besumučno, da bi, ne znam, radili neke stvari koje neko mora da vrati.